Evo ljudi, došao materijal, o. Pogledajte murtele, pogledaj njega vevi 15 don i šampijera, ben ti miša, pogledaj ovo. Pogledaj šampijere, o. Ja, pogledajte ove gudane. Pogledajte ove gudane, majko moja mila, pogledajte ovega, 17, 18 kila, 19, majko moja mila, pogledajte sve. Kaj, ne moraš ga digni? Ne moraš ga digni, bolje, i koji je to materijal. Da ga vidim malo. Pogledaj ga Pariza Legend. Malo ga stisklo, Biće ga čapalo u škina. Mora bi ga u škinu čapalo, evo idemo u ški, dvi ženske, pogledaj materijal. Pogledaj ovo materijala ovdje. A po čemu mi znaš ženska muška? A evo ovdje ima bulb, vidiš, razbije led zimi. I to je muški? Snapper. Je muški, malo kokot i donili su. Biće danas isto materijal koliko hoćeš. Imamo jednu grupu od 20, jednu 25, 30, a biće ništa, hajde. Dogodit će se ništa sam. Jes. Moj Ivane, ni namila. Kilo od kokot. Pogledaj ovo Ivane. Pogledaj. Špaker, noj boje, ami. Noj boje špaker, noj jači. Pogledaj ovo. To je onu drugu kolur. Pogledaj ovo kolur, ovo. Ke kolori. Sviđa je ovo. Majko, mamila. Ivane, ko će ovo izist? Bome stranci. Ljudi. Biće sve u redu. Imamo dvi grupe, dvo pagara. Poće, pomalo, poće. A ovi ne more nanke sta unutra? Ne, sad ćemo ga ovako, neka ljudi gledaju. Ili ga obisi? Ja obisi, co na ruku. Da me visi na ruku, čo? Da me odpade ruka, ko će česti ribu večeras? Moj Ivane.